Kupila sam kilogram crnog i belog grožđa i prvo što ću raditi, očistit ću ga od peteljki. Očistila sam grožđe i sada ću ga oprati. Oprala sam grožđe i sada ću jedan dobro opran limun iseći na tanke kolutove. I sada ću jednu teglu od 700 ml napuniti grožđe. Zatim ću staviti kriške limuna. Stavite prema vašem ukusu. Zatim ću dodati 2 karanfilića. I dalje nastavljam da punim teglu sa grožđem. I evo kako izgleda tegla. I tako ćemo napuniti i drugu. Kad sam napunila tegle sa grožđem, dodat ću po 1 kašiku šećera. Pa ću tegle napuniti sa vodom. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. Isipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem i od momenta kada proključa kuvaću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih šljiva i prvo što ću raditi, preseći ću šljivu na pola i izvadit ću košticu. Šljivu ću iseći na manje komadiće i kada kupujete šljive, gledajte da budu zdravi, neoštećeni plodovi. Pripremila sam čiste tegle i sada ću iseckane šljive sipati u tegle. I ovako ću napuniti i drugu teglu. Sipala sam šljive u tegle i sada ću dodati u svaku teglu po 2 kašike šećera. I sada ću u svaku teglu sipati vodu. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo sada tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. I nalit ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizujte 20 minuta.
I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipaću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po 1 supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po 1 supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. Sipaću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!